polako te ostavljaju one osobe, ljudi s kojima si bio, možemo reći prijatelji, kvazi prijatelji i tako dalje. Oko tebe radi popularnosti je bilo sve. Znači, u jednom trenutku kad čovjek vidi, kad sam govorio o bolesti, o stigmi, o svemu, to je jedno razdoblje, vrijeme polako vidiš da ostaješ sam. Ja sam 2 godine se lečio od depresije i bio sam malte ne odustao od života, kamoli od bavljenja sa futbalom. To je stvar koja se ne priča, neka istraživanja kažu da jako veliki procenat futbolera u nekom momentu baš upravo pati od neke vrste depresije, jače ili manje.